Chris Edwards. Idemo da ga vidimo. Ovo je veliki prostor. Neki tvrde da je ovo sumanuto, a samog Edwardsa bije glas da više vremena provede u vazduhu nego na zemlji. Ja sam Chris Edwards. Dobrodošli u Hi-Fi. Ako neko može da potakne skejtere da se zamisle, onda je to on. Skačem ponekad i po 6,5 metara u visinu. Tad razne sile deluju na mene, sve u tome da kontrolišete sebe i okolinu. Ovakav način vožnje je ekstreman i sigurno nije za disko. Sada je 5 sati uveče i zaljubljenici u vožnji rošula s pravolinijskim točkićima u večernjoj šetnji protežu noge na nekom od krovova u predgrađu Los Angelesa. Trudimo se da nas prihvate i ostali sportisti od skejta pa nadalje. Mnogi među nama traže priznanje od skejtera, mada ima i onih koji za to ne mare. Ja to ne volim. Ne bi trebalo da se ponižavamo, a i radi se o različitim sportovima. Želim da ovaj sport ostane pristupačan svima koji žele da se zabavljaju sa nama. To je veoma važno da bi se ovaj sport održao i da bi nas priznali. Ljudi misle da smo osobenjaci, mada ne bih mogao da kažem da nas podcenjuju. Mislim da ne moramo da se trudimo da budemo u fazonu, recimo, da farbamo kosu kako bi nas primetili. Mislim da veći deo nesporazuma potiče od tuda što većina ljudi misli da bi trebalo da voze skate kako bi bili među onima koji su popularni. Želim da se ovaj sport, makar po naporu i trudu koji se u njemu ga ulaže, vrednuje kao skating. Treba nam podsticaj koji će nam pomoći da ovaj sport uzdignemo na viši nivo, bilo da se njime bavimo na ulicama, bilo da vozimo po rampama. Ako ste mislili da vožnja rošula sa pravolinijskim točkićima podrazumeva gomilu momaka koji se vozaju po nekoj neonom osvetljenoj diskoteci, pogledajte ovo.